Aleluja, Isus dolazi. Aleluja, Isus dolazi. Aleluja, Isus dolazi. Pozdrav svima, dragi moji. Ja vas pozdravljam sve u ime našeg Spasitelja i Gospoda Isusa Hrista. Tu na našem mjestu starom. Odavde smo nekada puno više zajedništva imali. Ja, vremena se menjaju i tako je kako je. Hvala Gospodu da možemo i ovo vreme koristiti da budemo zajedno. Stanje je sve tešnje i tešnje, ali ono što želim s vama podeliti ovoga jutra jeste da ljudi imaju nadu da će biti spašeni. Ljudi razmišljaju o tome i uzdaju se zbog njihovih dobrih dela, to što su oni učinili nekome ili nekada nekome ili nešto su učinili, da će to Bog da vrednuje na sudu i da će oni biti spašeni. Rimokatolička crkva uči o čistilištu, pravoslavna uči o 20 mitarstava, čini mi se da ima, kroz koje duša treba da prođe nakon svoje smrti i ako prođe, onda će ona biti spašena. Gospod Bog u Svetome pismu kaže drugačije. Svim ljudima je određeno jednom umreti, a potom dolazi sud. Nema nikakvih čistilišta, niti mitarstava. Tvoja duša će da čeka do dana suda. Ali postoje i druga stvar koju ljudi ne znaju ili kad saznaju ne žele čuti, jer se boje da to možda nije ispravno, jer su ih tako naučili njihovih učitelji. Duša pripada Bogu, ali Gospod Isus je došao na ovaj svet da bi spasao ljudske duše od druge smrti, od suda. U Jovanu 5:24 piše, zaista vam kažem, ko moju reč sluša, akcenat na onu reč koju je on govorio dok je bio u telu, ko moju reč sluša i veruje onome koji je mene poslao, znači da veruješ da je Bog sam sebe obećao i sam sebe poslao i da je on tu, znači ispunjenje obećanja Staroga zaveta, znači veruje onome koji je mene poslao, taj ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Služba zakona se inače naziva služba smrti. Zašto? Zato što se nijedno telo pred Bogom delima neće opravdati. Taj zakon je bio dat da bi ljudi poznali kakvi su u srcu i da shvate da pred Bogom delima se ne mogu opravdati niti spasiti. Zato je Bog uzeo telo na sebe. Međutim, jedna opasna stvar također. Ljudi se nadaju, pa da, ok, ja vjerujem u Isusa, ja vjerujem da je on Bog, ja vjerujem da je on bio tu na zemlji, ja vjerujem da je bio razapet, da je živeo tamo, da je ustao iz grobova, ja sve to vjerujem da je istina. Ali ti ne vjeruješ poruci toj koju si ti čuo, da na krstu su tvoji gresi bili i ti bio na krstu razapet. Da je tvoj greh zajedno sa Hristovim telom u grobu bilo sahranjeno. Veruješ li to? Veruješ li da je Isus ustao iz groba radi tvoga opravdanja? Da ti više ne moraš da se mučiš i misliš da li ćeš biti opravdan ili nećeš, nego ako ga poveruješ, opravdan si, kaže Rimanima poslanica 10. glava. Kogod ga veruje, opravdan je. Zašto? Zato što u Rimanima 10.4 kaže Hristos je svršetak zakona. Kogod ga veruje, opravdan je. Prošlo svršeno vreme. Svi ljudi koji se rađaju, njihova imena bivaju zapisana u knjizi života, koje je i knjiga Jagnjetova. Jer je on
jagnje zaklano od postanka sveta. Znači, on je bio plan već da Bog iskupi čovečanstvo prolivanjem krvi tela u kojem on je bio. Knjiga Otkrivenja 20. glava govori o dva suda. Jedan je ispred Belog prestola. Tamo će se otvoriti mnoge knjige i jedna od njih otvori se, a to je u stvari ne jedna od njih, nego kaže da se otvoriše knjige i knjiga života bi otvorena. Ta knjiga života je knjiga Jagnjetova, ako čitate u Otkrivenju 13. Ta knjiga života je knjiga Jagnjetova. Tu knjigu vodi samo Bog. Znači, Bog je bio u telu. I kaže tamo čije ime ne bude bilo zapisano u knjizi života, taj će biti bačen u jezero koje gore ognjem i sumporom. Ma kako to mesto bilo i kako to izgledalo, dobro nije. Ne treba špekulisati puno oko toga. Zašto tvoje ime nije zapisano u knjizi života? U Evanđelju po Jovanu 10. glava Gospod Isus kaže da on svoje ovce zove po imenu. Čak i zvezde nebeske on imenom zove. I svaka se razlikuje, zvezda razlikuje se u slavi svojoj od druge zvezde. Bogu je milo da ti njega upoznaš. Znači, Bog želi da se mi upoznamo sa njim. Da njegovo ime upoznaš, da ga upoznaš u imenu Isus, da ga upoznaš kao tvoga spasitelja, izbavitelja koji je obećan u prvoj Mojsijevoj 3. glava već. Bog je obećao spasitelja i želi da ga upoznaš kao spasitelja tvoje duše u imenu Ješua jevrejski, prevedeno na naš jezik značilo bi izbavitelj ili spasitelj, a grčki je zapisano Jesus. Kod nas je Isus. Znači, izgovarati ime samo ustima, a ne vjerovati u poruku tog imena, da je on tvoj spasitelj, da je on uzeo telo da bi izbavio tebe koji si u telu, onda si promašio cilj. Tvoje ime će onda zazove ako ti budeš bio njegov prijatelj, kao što je bio Lazar, ili ako budeš bio njegovo dete, ud njegovog tela, on će tvoje ime pozvati kada dođe dan vaskrsenja da budeš spašen. Da tvoje telo bude izbavljeno. Dobit ćeš telo kao nagradu da živiš večno sa Bogom. Ovo je doba milosti u kojemu mi živimo i mi propovedamo ime Isusa. Mi ne propovedamo njegovu titulu kralja, koja je inače Hristos ili Mesija. Mi propovedamo ime Isus, spasitelj, propovedamo vam spasenje. Gospod želi da mi to radimo. 2. Korinčanima 5:20 kaže da je Bog dao u nas reč pomirenja, kao da on kroz nas govori ljudima: pomirite se sa Bogom, upoznajte svoga Boga, upoznajte svoga spasitelja. Nemojte ustima ispovedati ime uzalud koje vi ne verujete. Verujete u svoju religiju, tradiciju, običaje, kulturu, predsjednike i bilo šta drugo. Nemojte uzalud izgovarati ime Isus. To je ime Božije. Ne misli se samo na psovku, nego uzalud izgovaraš ime ustima, a srce tvoje daleko stoji od njega. Ako ustima svojim priznaješ da je Isus Gospod, ne zaboravi da ima i drugi deo i veruješ u srcu svome da ga je Bog podigo iz mrtvi. Znači, to telo koje je nazvano imenom Isus, u kojemu je bilo spasenje i sami spasitelj,
jer je spasitelj i spasenje nerazdvojiva jednina. Ako veruješ u srcu svom da ga je Bog podigao iz mrtvih, znači punina božanstva, bit ćeš spašen. Gledajte raspored. To je Rimanima 10.9. Sad idemo u Rimanima 10.10. Srcem se veruje za pravdu. Jesi li ti u srcu zaista oslobođen? Vidiš i ti sebe, znači imaš li u srcu slobodu da vidiš sebe da si opravdan pred Bogom? Da nemaš sumnju u srcu, šta ako ovo uradim ili ne uradim, hoću li biti spašen? Zato ti je Gospod poručio. Kada budeš poverovao to, desit će se promjena kod tebe u životu. Bićeš nagrađen jednim pečatom koji se zove Duh Sveti. Veruješ li u srcu svome da si opravdan? Ili misliš da moraš još nešto činiti da bi bio spašen? Ako imaš sumnju u srcu, ako sumnjaš da si opravdan, znaj da nisi opravdan. Od toga je Gospod došao da te izbavi. Tvome srcu da znaš da si opravdan, kako? Verom u Isusa Hrista. Jer u njemu je bilo spasenje. U jednom jedinom, jedinstvenom slučaju. Mnogo je bilo sinova Božijih i dan danas ih ima. Samo je jedan jedinorodni sin Božji. Bog to zna. Bog to vidi sad ovoga momenta kad ti to slušaš, dok ja pričam. I oni koji budu čuli. Bog je svugde prisutan i On zna. On vidi tvoje srce. Veruješ li to? Veruješ li to da Bog vidi šta ti veruješ? Da Bog vidi šta ti razmišljaš? Veruješ li da Bog zna tvoje planove? Veruješ li da je Bog tvoj život već zapisao kod njega u knjizi? Sve unapred On zna, samo ti ne znaš. I kada saznaš da On sve zna, i da On zna kada ti njemu kažeš hvala, da On čuje, da On vidi kada ti njega, kako ti njega veruješ. Da On vidi tvoje prevare i pomisli svakake u srcu. Verovo ti njega ne verovo, bego ti od njega ne bego ti, pobeći nećeš, jer On te gleda pa gleda. Znači On očekuje samo od tebe da poveruješ u njega, da bi te On izbavio, da tvoje ime ostane zapisano u knjizi života. I kao što je Lazara podigao iz groba imenom, zazvao je njegovo ime, rekao je: Lazare, izađi. Gledaj da Bog i tvoje ime može pozvati iz groba kada dođe vreme za to. Ali jesi li mu prijatelj? Jesi li postao deo njegovog tela? Prijatelj je jedno, ali biti Hristovo telo ud tela njegovog je drugo. Neće te poznati zato što si verovao u Vasilija Ostroškog, niti u svetoga Zosima, koji je pitanje koliko su bili sveti. Nećemo nikoga, znači ovo nije vređanje i podcenjivanje. Bog bira obične ljude kroz koje On može govoriti svoju poruku, siromašni duhom, nenakačeni titulom, teološkim fakultetima i ostalim glupostima, nego da budeš posuda koju On može da koristi, a njemu trebaju čobani, ribari, obični radnici, građani, čistači, koji nemaju zaraženu um koje kakvim idolopokloničkim ili nekim izmišljeno teološkim pitanjima ili nekim korovom. Hoće li Bog tebe pozvati iz groba? Uskoro dolazi dan kada će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijeg i jedni će izaći u dan života, za život, a drugi u dan suda, za osud. Kako možeš biti siguran da ćeš biti izazvan? Poznaješ li ti Boga? Jesi li se upoznao sa njim? Ako ti ne poznaješ tvoga Boga po imenu, ni tvoje ime neće biti izazvano, jer od toga ovisi tvoje vaskrsenje. Poznaješ li Boga? Ko je tvoj Bog? Koga ispovedaš u ustima? Ako je Isus za tebe samo degradirana ličnost, a ti se jednog dana njoj moraš pokloniti, onda se pitaj: ko je On? Je li On Bog kome se trebaju svi pokloniti u telu čoveka? Ili je On za tebe samo jedan deo Boga? Razumeti ne možeš bez Duha Božijeg.
Na prestolu sedi jedan Bog u liku čoveka. I njemu će se svi pokloniti u tom liku čoveka. I dalje je on kao duh sve prisutni koga čovekovo oko videti ne može. Ni sad, ni kasnije. On mora da se materializuje, da te pokaže, da se pokaže čoveku koji ga je verovao. Ali on je i dalje nevidljiv, jedan veliki, ogromni duh. Duh se ne može videti, ljudi. Duh se ne može videti nikakvim očima. Duh Boga, Bog kao duh koji ispunjava univerzum, koji je van vremena i prostora. On mora da se materializuje, on mora da se pokaže u nekom liku da bi ga ti video. Nama je to čudno. To ime je divno ime. Zašto pitamo Boga za ime? Da bi ga ispitali, jesi li ti Bog, ili ga imenom zazivaš njegovim, zato što on je došao da nam se otkrije u tom imenu. Milostivi Bog. Jer je njemu milost mila. I upamtite, ljudi, ako ne budete bili milostivi, ne budete činili tu milost, govoreći da je Bog se nama svima smilovao, bio ti, beo, crn, žut, zelen, kako god veru ispovest. Ako ne budeš shvatio da je Bogu mila milost, a ne neko isterivanje pravde, onda je pitanje šta ti veruješ. Ovaj svet će uskoro biti prepušten u ruke zlim ljudima. Crkva Hristova je na pragu svoga okončanja, svoga bitisanja ovde na selju. Uskoro će svaka usta biti zatisnuta, uplašena, kada budu čuli i videli šta se desilo. Ali da znate da će Bog na kraju 7 godina koje će uskoro početi, već vidimo da se najavljuje, žrtva i prinos se najavljuje. Ljudi, budite, probudite se. Žrtva i prinos u Jeruzalemu će uskoro početi biti provođeno u praksu. Isus je jedan jedini Bog. Izrael još uvijek ima šansu da uđe u milostivo telo Hristovo. Još poneko da se spase od toga naroda ili od drugih naroda. Narodi su već u Ujedinjenim nacijama prošle godine rekli Bogu ne. Još ostaje da kaže Izrael ne, o tome smo ranije pričali. A koliko vidimo, uskoro će reći. A o tome drugom prilikom nešto više. Pozdrav svima i molite se Isusu. Obično kad god, gde god da jesi, na ulici, na bageru, na traktoru, kod kuće, u sobi, gde god da si, zazovite ime Isusa dok još vremena imate. On čuje. Veruj mu da on zna, on je svugde prisutan. On će čuti tvoju molitvu. On će čuti da si ga pozvao po imenu. Isus, Gospod moj i Bog moj. Reci mu tvoju muku. Reci mu tvoje potrebe. Reci mu tvoje želje. Kaži mu tvoj strah, da te je strah da se tvoje ime ne bude izbrisano iz knjige života. Reci mu da ti to ne želiš. Želiš biti u knjizi života opisan. I ne samo to, nego spašen u doba milosti. Bog će čuti tvoju molitvu. I neka Gospod pomogne u tome. Slava njemu. Slava Gospodu Isusu Hristu u veke vekova. Amen.